Drugi sajam pogrebne i prateće opreme, koji sada ima karakter međunarodnog, okupio je neke od najvećih proizvođača ove opreme, ne samo iz Niša i Srbije, već iz Severne Makedonije, Bugarske i Rumunije. Mi smo prvi put na ovom sajmu, 2016. nismo bili prisutni. Naše preduzeće 65 godina se već bavi proizvodnjom pogrebne opreme. Jedni smo od najvećih, a i sa najdužom tradicijom na našoj teritoriji. Mi proizvodimo sanduke i svu prateću opremu, znači krstove, nadgrobne znakove, opremu za kapele itd. Na sajmu učestvuje 45 izlagača sa ciljem da razmene iskustva i novine u ovoj delatnosti, kažu iz Udruženja pogrebnika Srbije koje je organizator ovog sajma. Pa imamo novina, znači od samih proizvođača pogrebne opreme, prateće opreme, svega, usluga. Znači mi stalno posećujemo neke sajmove koje su u našem regionu i sve, pa se to polako primenjuje i kod nas. Otvaranje sajma obeležila je i torta u obliku krsta ali i venca, a svi posetioci dobijaju glogov kolac kao suvenir. Cilj sajma je da razbije predrasude i ukaže na značaj ove grane privrede. Zavisno od samih zahteva kupaca razlikuju se i cene pogrebne opreme, pa tako sanduk košta od 30.000 pa do pola miliona dinara. Sajam je otvoren do nedelje 28. aprila.